do njenog srca kad te ona neće. Muzika je stih u drug, muzika je sve što mrda, muzika je oko nas. Sve što trešti drnda, sve što vrišti zvrnda. Trio sopranili, Bas. ako voliš stihu, udari u diku, pokaži šta znaš, slobodan je vaš. Muzika je put do sreće, polje šume reka luk. Put do njenog srca kad te ona neće. Muzika je stih u drug, muzika je sve što mrda, muzika je oko nas. Sve što trešti drnda, sve što vrišti zvrnda. Trio sopranili, Bas. Bravo, bravo, dragi drugari, naš 9. finalni muzički tobogan. Započeli su ovi mališani iz dečijeg vrtića Leptirić iz Kikinde. Još jedan aplauz za ovaj mini orkestar. A vi jedan tuš za početak našeg finalnog tobogana. 3, 4. Bravo, a sada na svoja mesta. Da vam predstavimo finaliste, pred svega učenike i učenice osnovne škole Žarko Zrenjanin iz Novog Sada, pa onda naše drugare, učenice i učenike iz osnovne škole Stevica Jovanović iz Pančeva, a mi da sagradimo ovaj naš muzički grad, pomaže nam plesni orkestar radio televizije Novi Sad. Kao što je red i običaj da se pozdravimo prvo sa dirigentom Joco. Zdravo svima, zdravo. Zdravo svima, ali imamo mi stihove za tebe, znaš. Stihovi glase ovako: stigli smo do kraja, a on je još ko nov, toboganski dirigent Joca Adamov. Nije loše, a imam i ja stihove, dozvoli da kažem sada, pošto je finalna emisija, nemam prilike da u nekoj drugoj kažem. Kaže ovako: ko je momak lep i sladak kao kelj, to je Minja Subota, toboganski voditelj. Ali su stihovi. Sunce sedi na krovu, od pesme otvanja luk. Učimo pesmu novu, a danas je Zdravko Čolić. Zdravo, Zdravko, dobrodošao u naš muzički tobogan. Ti si danas dežurni pevač, ali dežurni pevači polažu prijemni ispit, jel tako, drugari? Evo, ja sam spreman da položim taj ispit. Onda šta da nam peva Zdravko? Glavo luda. Idemo odmah. Glavo luda! Idemo. Sve se mijenja, šta će nama? Stop, ovo je u redu. Koja je druga pesma? Loš glas. Idemo, loš glas!
Loš glas! Loš glas, loš glas, loš glas! Jel primljen? Primljen je za dežurnog pevača. Naučimo novu pesmu. Uz Zdravka pesmu je napisao naš dežurni kompozitor, danas Jovan Joca Adamov, naš dirigent. Dežurni pesnik je Milovan Vitezović, a dežurni pevač je Zdravko Čolić. Čujemo pjesmu koja se zove Želi mirom, mir se želi. Dune vjetar s južne strane i donese rođendane. Što si tiša, što si tiši, uspomena to zapiši. Dune vjetar s južne strane i donese rođendane. Što si tiša, što si tiši, uspomena to zapiši. Želi miro, mir se želi, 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 mir se želi. Brani miro, mir se brani, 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 mir se brani. Za petlju si evo viši, u sebi nešto tiši. Za petlju si novu viša i u sebi znatno tiša. Za petlju si evo viši i u sebi znatno tiši. Za petlju si novu viša i u sebi znatno tiša. Želi miro, mir se želi, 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 mir se želi. Brani miro, mir se brani, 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 mir se brani. Želi miro, mir se želi, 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 mir se želi. Brani miro, mir se brani, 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 mir se brani. Idemo svi! Bravo, Zdravko, izvoli u žiri. A da pozovemo kompozitora Jovana Joca Adamova, koji je danas dežurni kompozitor, pa da sa njim malo porazgovaramo. Joco, tebi ne mogu da kažem, dobro došao, ti si u svih naših muzičkih 9 tobogana. Prisutan, jel da? Prisutan. Da li se ti sećaš koliko smo mi naučili novih pesama? Pa, boga mi, vrlo veliki broj. 28 ukupno novih pesama. 28 novih pesama. I to moram još jedan podatak da kažem da smo sa tim pesama prošetali u stvari kroz 9 jako dalekih zemalja. Da, kroz 9 dalekih prijateljskih zemalja. Bilo je preko 1000 učesnika, jesam ja upravo? Šta misliš, 1000 učesnika? I ne računam ovih 20 kolega ovde muzičara, to je još preko 1000. To bi bili otprilike rezultati našeg muzičkog tobogana, ali ti kao dežurni kompozitor danas i daješ zadatke za našu nagradnu igru Zapamti pa sviraj. Da pozovemo takmičare, Ivona Ateljević i Vesna Kovačević. Tako, pozdravite takmičare, sedite za klavijature. Čekaj, Joco, šta će ti da sviraš? Pa neću, moji drugari će se ljutiti ako ja slučajno budem svirao sad. Znači, orkestar sada daje zadatke. Orkestar, boga mi, orkestar. Da čujemo, da čujemo. Prvi muzički zadatak. Pazite sada. Još jedan put. Vi sada vežbajte, pokušajte, ponovite. Evo, javila se Vesna. Tu smo negde, ali... Tu je negde da čujemo sad
Ivona, pokušaj tonalitet da pronađeš. Čekaj Vesna, samo da Ivona pogleda. Izgleda da je bilo teško. Teško, ko je bio bolji? Ja mislim da je zelena kapa ipak ovako. Vesna Kovačević iz osnovne škole Stevice Jovanović ovog puta bila je bolja. Sljedeći zadatak. Moram da kažem, teški su zadaci, ova finalna emisija, vi ste šampioni, tako ne možemo koje šta da pripremimo. Slušajte sada malo Mozarta. Vežbajte slobodno. Ne morate se odmah javiti, slobodno vežbajte. Vesna se javila. Vesna. Ivona, sad sačekaj samo nekoliko trenutaka. Nije loše. Sada malo tišine da čujemo Ivonu. Da kažem da ako su vam prsti ostali čitavi da je to dobar rezultat ako se nisu polomili. Mislim, ovo je jako složeno bilo i ja bih rekao da je Ivona ovaj put malo za nijansu bolja bila. Mada je Vesna jako dobro odsvirala. Znači ovaj treći zadatak je odlučujući. Treći je odlučujući, pazite, to je sad jako teško. Mada pređemo malo na koračnice, to davno, to još u emisiji nije bilo. Da čujem. 2 puta. Još jedan put. 1, 2, 3. Pošto je finalna emisija, Vesna se već javila, da čujemo. Ivona, samo trenutak. Bravo. Malo tišine da čujemo Ivonu. Ivona iz početka. Vrlo je teško, ali mislim da je Vesna za nijansu preciznije osvirala. Ja mislim da će žiri usvojiti tvoje predloge, da konsultujem žiri i da upišemo rezultate. Dakle, šta žiri kaže? Pa ako usvojimo ovo i ocenu da je Vesna za nijansu bila bolja, onda je Vesna tako je odnela 3 poena. 3 poena. 3 poena za osnovnu školu Stevica Jovanović, prvi poeni zarađeni u finalnoj emisiji i 2 poena za osnovnu školu Žarko Zrenjanin. Vidim da se spremaju vesele devojčice iz osnovne škole Zdravko Gložanski iz Bečeja. Zaigrajmo Vilovito. Pjevam danju, pjevam noću, pjevam sele što god hoću i što hoću, to i mogu, samo jedno još ne mogu, da zapjevam glasovito, glasovito, silovito, da te dignem sa zemljice, da te metnem bez zvijezdice, da zapjevam glasovito, glasovito, silovito, da te dignem sa zemljice,
za sele moja, da si među sestricama, među svojim sele moja, među svojim sestricama. Leti po svetu, kroz Pariz, London i Beč. Imamo novi tako etu i dalje Milovan Vitezović. Zdravo Milovane, pozdravljam te u ime svih naših gledalaca koji prate naš muzički tobogan. Ti si danas dežurni pesnik. Čuli smo već jednu pesmu koju si ti napisao, vidim, svi su pevali u ovom našem studiju, znači pesma vam se svidjela, ali tako? E pa Milovane, kako ti druguješ sa muzikom? Tvoji stihovi su puni i ritma i muzike, a da li si ti nekad pevao, svirao, pevao u horu, igrao? Kaži nam nešto o tome. Bojim se da je moje najveće drugovanje bilo tu što sam sedeo za onim klavirom pre nego što sam izašao ovamo. Ja na neki način čujem dosta dobru muziku, čujem to, ali kad bi trebalo reprodukovati to vrlo teško radim, jedino u slovima to nekako ipak Lakše ide, najbolje. Lakše ide. A da li si svirao neki instrument? Od instrumenta jedino što sam i pokušavao da sviram, obzirom da sam ja iz jednog epskog kraja kod Kosjerića, Vitezovići, jedini instrument u tom kraju su bile gusle. I jesi dobro guslao? Pa nisam siguran, ali guslam dalje u životu već. Dobro, da li imaš neku poruku u stihovima, pa recimo neku poruku za raspust, za leto? Ja mislim da jednu pesmu koja je pravljena namerno, a bude malo na neki način onu staru temu Vivat Akademija, Vivat profesori, ali ovoga puta za raspust. Da čujemo. Svaku moru u vodu baci, živeli đaci na odmoru. Glavu kad gori u maglu gustu, živeli profesori na raspustu. Budimo borci za nemoguće, živeli matorci što dalje od kuće. Pa lepo, za raspust, lepo. Da pozovemo naše najbrže kompozitore na svetu, Sanju Tepavčević i Maju Đurović, da dobiju od tebe zadatke. Evo, upoznajte se sa Milovanom Vitezovićem. Milovane, zajedno 6, 7, 8 minuta od ovih tvojih stihova postaće kompozicije. Da čujemo stihove. Stihovi su jedna strofica iz jedne opet tako malo mangupskije poeme. Školskih dana u nedelji mučili su s nama muku, knjige su ti prijatelji, prijatelju pruži ruku. Kompozitori, izvolite. Hvala ti izvoli u žiri i pomozi nam u ovoj našoj finalnoj emisiji. Jedan aplauz za našeg dežurnog pesnika. A ja pozivam malog pevača, ali velikog gosta, ovog puta to je Andreja Faj iz osnovne škole Nikola Tesla iz Novog Sada. Andreja, dođe ovde pred naš mikrofon. Evo vidiš, naš dežurni oko mikrofona ti to priprema. Pesma govori o orkestru, ako se ja ne varam. Je li tako? Dobro. Mislim da je i naš orkestar spreman, pa da te čujem. Čin, bum, hata, joj. Sad ćemo iz početka, pa nema problema. Pogledaj, to su sve tvoji drugari. Joco, onda još jedan put. Tekst, čekaj, tekst je zaboravila. Kako ide, da se setimo? Znaš kako ide druga strofa? Druga strofa. Čin, bum, fatanje, siva doba. Odlično. A prva strofa? Čin, bum, zanekar. Odlično, počinje. Ne znam. Znaš šta, pevaj ti 2 puta drugu strofu, jer može to? Može. Može. Znači 2 puta drugu strofu ide. Znam prvi. I znaš je prvu, onda prvu pa drugu. Čin, bum, zenekar, Laci legényi takar. Trombitálni, dobolni, lányok után loholni. Trombitálni, dobolni, lányok után loholni. Csin, bum, fatányér, szíve dobban katájér. De azra se hegedül, más karjába penderül. De azra se hegedül, más karjába penderül. Csin, bum, haja haj, mást is elkap ez a baj. Nincs rajta mit csodálni, kesztyű
csodálni, kesztyűbe kell tudálni. Izvanredno, Andreja. Bravo, Andreja, vidiš, našli smo se. Nema u našem muzičkom toboganu, nema problema. Tako, drugari? Da pozovemo majstora instrumenta Dejana Bogdanovića, koji je već jednom pobrao naše aplauze u muzičkom toboganu. Dejan ovog puta izvodi Mozartovu igru. Izvoli. Najbrži kompozitori na svetu, već se čuju iz kabina, da pozovemo prvo učenicu osnovne škole Žarko Zrenjanin, da čujemo šta je ona komponovala. Vremena nije bilo mnogo, ali ja mislim da je kompozicija gotova. Dobro, da iznenadio mi Milovana Vitezovića i... Samo moment, trenutak jedan. Može. Školskih dana u nedelji mučile su s nama muku, knjige su ti prijatelji, prijatelju pruži ruku. Kratko i jasno. Da zovnemo sada Maju Đurović. Izgleda da je toplo u kabini. Samo moment jedan. Školskih dana u nedelji mučile su s nama muku, knjige su ti prijatelji, prijatelju pruži ruku. Knjige su ti prijatelji, prijatelju pruži ruku. Dobro, dobili ste aplauze vaših drugara, da saslušamo ponovo snimak, pa da onda žiri kaže šta misli o tome, da vas ocene, vidimo ko je bio bolji. Što se mene tiče, obe su kompozicije lepa, mislim da se i Milovana dopada. Da li su tonska kola spremna? Možemo da čujemo. Školskih dana u nedelji mučile su s nama muku, knjige su ti prijatelji, prijatelju pruži ruku. Vedro o knjigama. Dana u nedelji mučile su s nama muku, knjige su ti prijatelji, prijatelju pruži ruku. Knjige su ti prijatelji, prijatelju pruži ruku. Dobro, a sada da žiri glasa od 1 do 5, da oceni kao u školi. Prvo Sanju Tepavčević iz osnovne škole Žarko Zrenjanin iz Novog Sada. 3, 4, jeste upisali ocene? 3, 4. Gde je Joca? Joca u žiriju kao dežurni kompozitor. 3, 4, 4, 5, 9 i 4, 13 i 4, 17 i 5, 22 i Joca Adamov 4, 26. Žiri neka upiše 26 za Novosađane, a sada za Maju Đurović. Da vidimo ocene. 3, 4. A, ovi vidim držati pesnice. 3, 4, 5 i, dobro, pluseve ćemo izračunati poslije. 5 i 4, 9 i 4, 13 i 4, 17, 5, 22, 5, 27 i 2 plusa, pa neka bude i 28. 2 plusa kao 1. Bravo, kompozitori. Ako mi žiri dozvoli da upišemo 3 poena za osnovnu školu Stevica Jovanović. Tačno. I 2 poena za osnovnu školu Žarko Zrenjanin. Pesmom putujemo po svetu. Evo, ovo je naše 9. putovanje. Putujemo u daleku, lepu, jednu od najvećih afričkih zemalja, Republiku Zair.
To je zemlja po prirodnom bogatstvu gotovo najbogatije u svetu, najbogatija nalazišta rudnog blaga i dijamanata. Međutim, naši drugari iz Muzeja afričke umetnosti u Beogradu poslali su nam i masku iz Republike Zair. To je maska koja se koristila u obredima i inicijaciji kada se dečaci uvode u svet odraslih. Uopšte maska je vezana za mnoge obrade i za kulturu Zaira. Pripremili smo pesmu Zvižduk voza i pevači neka se odmah pojave pred mikrofonom. Vi kao hor ste svi spremni. Aplauz jedan za naše soliste. Zvižduk voza, pesma iz Zaira. Čičihu, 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 čičihu. Požuri preko polja i zviždi uhuhu, pa preko brda dolja zviždi uhuhu. Požuri preko polja i zviždi uhuhu, pa preko brda dolja zviždi uhuhu. Čičihu, čičihu, čičihu. Postutni preko reke i zviždi uhuhu, za slanine daleke zviždi uhuhu. Postutni preko reke i zviždi uhuhu, kroz slanine daleke zviždi uhuhu. Čičihu, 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 čičihu. Skače cunka i zviždi uhuhu, i u svoj buban luka zviždi uhuhu. Bozjuri skače cunka i zviždi uhuhu, i u svoj buban luka zviždi uhuhu. La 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 la. Bozjuri skače cunka i zviždi uhuhu, i u svoj buban luka zviždi uhuhu. Čičihu, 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 čičihu. Bravo, bravo. Iz dalekog i lepog Zaira vraćamo se u naš studio muzičkog tobogana. Imali smo kroz ovih naših dosadašnjih 8 tobogana mnoge imitatore koji su, ako se ja ne varam, bili dobri. Vama su se svideli, verovatno i vama pored vaših televizijskih prijemnika. Pozvali smo Tatjanu Mić da nam ona ponovi jednu njenu imitaciju, jer je bila stvarno dobra, izvanredna. Uostalom, da je čujemo i da se podsjetimo. Što ih je znao svijet, duge jeseni, u ruci poklonjen svijet. Stare ljubavi nestati nikada neće, one su tragovi prošlosti, one su odjeci sreće, one su tragovi prošlosti, one su odjeci sreće. Ono bilo letnje doba, što bi kazali Englezi, summer times, when the living is easy, tu negde preobraženije, može biti 20. avgust mesec, podne, sunce odskočilo, a od tog druma ni traga ni glas. Kanda da sam zalutao, Boga mi kanda da sam zalutao, i gladan, i žedan, i umoran. Još i mati kazla, nas si ne ponese šta god zelo. Reko, mani mati zada sata časom ću ja, al vraga, baš mi je falilo. Ja vidim neki salaš se beli, u senci oraja, sad jesu kokosovi ore i kakvi drugi, ne znam.
Rekao, ajde svratim šta me košta. Valjda će mi dati parče leba i masti i malo ale paprike od gore, pa onda čašu vode, a nadao sam se i kakav takav tanak špricer, što Mađari kažu, hosu lepeš. A na stalu cipovka leba bela, friša, kreš, malko onako, a po avliji svuda trčidu pilići, oni brojleri što se zovu. Lepo i dan danas vidim kako po avliji se muvaju levo desno. Otškrenuta vrata od pušnice, a tu divota jedna. Odmah glavinka se toga setim. Šunke, slanine. A znaš koje slanine? Ono red slanine, pa red šunke. Pa red slanine, pa red šunke. No 5-6 puta ti redovi. Pa onda švargle, pa džigenače, pa krvavice. A dole jedno plekano bure, puno čvaraka i groždine. Što bi kazli Japanci, ikebana, prava ikebana. Tu bi se moglo reći, voleo sam Snašu na salašu, ali bolje da mi kažemo da volimo našeg Nenada Nenadovića, koji je ovako bio dobar imitator. Još jedan aplauz za Nenada. Tu se pripremio balet. Predstavite se, odakle ste vi? Iz Renjanina. Pa iz Renjanina, iz koje osnovne škole? Iz osnovne škole Petar Petrović. I šta ste nam pripremili za naš 9. finalni muzički tobogan? Igru Mirzinog jata. Znači, pod nazivom Normalna stvar. Normalna stvar, pa normalna stvar. Srednje lijep i osrednje kim, pijani kum, to da zna, dade mu tad ime Čabrija. U školi je on bio loš, u ljubavi i gori još. Čabrija, hej, savjet je naš, ime promijeni, baš uzno je baš. Danas je normalno to, što na primjer ne zoveš se Joe, ha, ha. Normalna stvar, strana imena, moderna su sad, prvi od njih, i selo i grad. Strana imena, moderna su sad, normalna stvar, kad mogu svi, što ne biti, uspjeh je tvoj, garantovan s tim, kad mogu svi, što ne biti. Normalno to, što na primjer ne zoveš se Joe, ha, ha. Takmičarska igra, nacrtamo pesmu, pozivamo takmičare Gorana Vukčevića i Sandru Ranisavljević. Takmičari, odmah stanite pored vaših tabli, a da vam kažem, ovoga puta imamo jedan
zadatak koji je nešto drugčiji od dosadašnjih zadataka. Čućete 3 pesme o 3 različite životinje, ali ovoga puta nije zadatak u našoj finalnoj emisiji da nacrtate što više, nego da nacrtate iz svake pesme jednu životinju o kojoj se govori u pesmi, ali što lepše. Za svaku životinju imate otprilike 45 sekundi. Da čujemo i zadatke. Što lepše, pazite. Znači, jedna jedina životinja. Uveče rano, pred nekim stranom, magarac sluša. Magarac. Znači, što lepšeg... O, tu su već uši velike sa detaljima. Znači, što lepše. Koliko vam te 3 životinje nestanu na jednu tablu, možete da crtate i na kabinu. Ima još jedno 15-20 sekundi. Pa sve polako, za njima neće. Da vidimo ovog magarca. Interesantan je magarac, moram priznam. Stop, da čujemo koja je sledeća životinja. Potrudili su se takmičari, moramo da priznamo. Magarci su tu. U jednoj zimskoj noći, tam gdje je visok brijeg, smrznuo se o zecu se radi. I pokrio. Tu su velike uši isto, dobro je, brkao je ovaj zeka, ima sve dobro. Ovaj zec vrlo interesantan. Goran crta je vrlo interesantan zeca. Sandra, dobar zec. Tu će žiri ima težak zadatak. Ovi slikari su se pokazali dobro. Imate još vremena? Još imate jedno 5-6 sekundi. Još možete, još da crtate. Dobro, stop, dobro. I još treći zadatak da čujemo, da vidimo. Na crni mačak želi učit mambo, jer u tom ritmu poseban je čar. Bakica kaže... Goranove životinje imaju sve neki čudan izraz, ako zagone, da kažem. Taj mambo, on je odveć star. Sandrine. Dobro je. Crni mačak ima i leptir mašna. Je to leptir mašna? Je to leptir mašna? O, lepo. Jedan elegantan mačak. Pa takmičari su praktično završili, još mogu neka sitna doterivanja da izvrše. Dobro. Stop. Sad bih ja zamolio žiri, da li da ocenjamo od 1 do 5 ili ste se vi već konsultovali? Ja mislim da ocenimo od 1 do 5. Žiri je konsultovao sve učesnike svoje i zaključio je da treba uporediti svake 2 životinje pojedinačno. Znači magarca i magarca, zeca i zeca, mačka i mačka, pa ćemo zbrojiti poene. U redu. Znači da glasamo za magarca. Hoćemo li od 1 do 5 da glasamo ili? Zdravko će biti naš predstavnik tamo. Dobro, Zdravko, dođi da ti presudiš. Da predložiš žiriju rešenje. Nije ti lak zadatak. Evo ti mikrofon. Prvo pogledaj dobro magarca. Ja sam već odlučio kad sam vidio ovako. Mislim da je pobjedila ova ekipa. Nisam siguran, evo da uporedimo. Magarac ovaj i ovaj. Za mene je bolji ovaj magarac, prvi. Ali su zato mačka i zec kod prvog takmičara bolji i on je pobjedio. Da li žiri prihvata? Zdravko je bio ovlašćen, kako on kaže, tako je. Da proverimo. 3 poena za ekipu Zrenjanin, za ekipu Novog Sada, osnovne škole Žarko Zrenjanin. I 2 poena za osnovnu školu Stevica Jovanović Pančevo. Veliki hit na mali način. Da vidimo šta nam je pripremio, ili bolje rečeno da čujemo, šta nam je pripremio naš Zlatko Hadželić. Zlatko, jesi se dobro pripremio za danas? Jesam. I već drugi put nastupaš u muzičkom toboganu? Da. Koja je pesma u pitanju? Glavo luda. Glavo luda, otprilike tu smo negde. Dobro, stani, može. Glavo luda, što ne učiš, što me gnaviš, što
sedim tu kod kuće, al je nemoguće. Šta mi vrede sve te brige, kad u glavu neće knjige, njoj me vuče srce vruće, al je nemoguće. Promijenila riba more, glavo moja ti sve gore, promijenila tuga boje, a ti samo tera svoje i zavede me u beskuće. Vuča glavo, srce vruće, na nju mislim znaj. Šta mi vrede? Bravo, idemo. Sve te brige, kad u glavu neće knjige, njoj me vuče srce vruće, al je nemoguće. Bravo, bravo. Znači, ja moram da učim tvoj tekst. Jesi vidio, Zdravko, promenio tekst? Nema, izvaredno. Ja sam morao ovaj put da poslužim si papirićima da bi ga pratio. Ne mogu da ga otpratiš, kaže, a kad u glavu neće knjige. Bolje da knjige hoće u glavu, ali kad je takav slučaj, šta se tu može? A ja mislim da će ići u knjige, jel da? Zdravko, kad si već ovde, hoće da mi pomogneš. Idem. Na redu je naša igra iznenađenja. Pogledaj, obeležili smo sedišta, ove elemente na kojima sede naši takmičari i naši gosti u studiju, sa 3 simbola: klavir, rog i violinski ključ. Odaberi nešto, ili klavir, ili rog, ili violinski ključ. Evo violinski ključ. Violinski ključ. Ko sedi na violinskom ključu, neka dođe ovamo. Da vidimo. Podignite. Podignite, prevrnite sve. Sve evo ga, dođe vam. O, kako ti sediš na violinskom ključu? Ko sedi na violinskom ključu? I ti sediš na violinskom ključu. Pa Zdravko, idi ti u žiri, da mi pomogneš iz žirija. Pa vi ste već jednom upali isto slučajem ovde. Kako si ti sedela na violinskom ključu? Ja sam prvo sedela na ovoj rozi, pa je ovaj čika promenio stolici i sela sam i... I šta, i na jedan put ključ ispod tebe, dobro, a ti? Ja sam seo, nisam stigao. Ali imate sreće. Pazite, ali sad imam iznenađenje za vas. Ne možete vi da birate da li ćete da pevate ili igrate. Ovde u kovertama su zadaci. 4 koverte, vucite. Ako izvučeš prazno, možeš da biraš, ali ako ne izvučeš, ne možeš da biraš. Prazno, da vidimo. Šta kažu, ti si Ljilja? Šta kažu? Pevanje. Pevanje, šta si ti izvukao? Kaže crtanje. Crtanje, kako crtaš? Ajmo da čujemo prvo pevanje. Da li si ti razmišljala koju bi pesmu pevala? Pa ja bi pevala pesmu od Olivera i Katarine, ali mi je večeras po volji. Ali mi je večeras po volji. Pa dobro, i nama će biti po volji. Da čujemo prvo tebe. Namesti lepo mikrofon. Prvo počinje pesma malo sporija, ja bi da sačekate, pošto brzo prekidate, da počnem, da je malo brži tempo. Mi brzo prekidamo? Pa to televizija brzo prekida, nisam mi krivi. Počni ti odmah od tog bržeg tempa. Jel možeš? Alaj mi je večeras po volji, došo dika i stari i novi. Igraj mala na solove, da ću konja i volove. Igraj mala na solove, da ću konja i volove. Ja je pito i ona mi dala. Odlično, hvala, bravo, čestitam. Čestitam ti, bravo. Ovo je bilo dobro, a sada kako će se ti snaći u crtanju? Ajde, kaži ti meni. Ti si izvanredan imitator. Pazi, svi oni koji prate naš muzički tobogan znaju te kao odličnog imitatora, ali sad si seo na violinski ključ. Šta ćeš sada, a? Ajde crtamo, dođe ovamo na tablu, nema mrdanja. Ovamo, tabla je spremna, biraj tablu. Ovo, koga da crtamo? Zdravko. Dođe Zdravko tebe da nacrtamo. Jel može Zdravko? Jer nije komplikovan. Nije. Hoćeš nekog jednostavnijeg, pa on je bar jednostavno za crtanje, a? Dobro.
Evo, popni se ovde da lepo svi vide, uzmi kredu. Imaš kredu? Ovde, ajde. Ti, Zdravko, stani s ove strane. Ne treba kreda. Ajde. Pazi, nemaš mnogo vremena, 30 sekundi. Šiše, da te vidimo. Karikatura? Ne, neka nacrta šta hoće. Jao, si zaokruglio nešto, Zdravka. Pazi sada. Dobro. Brže malo. Nije loše, pa nije loše. Dobro. Čekaj, drugo oko, šta je s drugim okom? Pa čekaj, proći će ti vreme, ostaće bez oka čovjek. Gotovo. Evo, čestitaj našem likovnom umetniku. Izvoli u žiri i da ocenimo ove radove. Od 1 do 5, ja mislim najbolje da mi ocenimo. Dođi do mene. Prvo glasamo za našu takmičarku u ovoj igri iznenađenja iz osnovne škole Stevica Jovanović. Jesi tu, Joc? Dobro, donesi tablu. 3, 4, da vidimo ocene. Gdje ste spremni? Dobro. 5 i 5, 10, 5, 15 i 5, 20, 25. Da vidimo ocenu i ocenu. 25, 29. 29, neka žiri upiše 29. A sada glasamo za našeg slikara, da vidimo kako je žiri ocenio njegov likovni rad. Zdravko, da ako mu da 5, nije pogrešio, ali sad ja neću ništa kažem. 4, 4, 8 i 4, 12 i 4, 16 i 4, 20, 24 minus plus, potiru se 24. Mislim da je osnovna škola Stevica Jovanović dobila 3 poena, a Žarko Zrenjanin iz Novog Sada 2 poena. Još jedna nova pesma, naučimo još jednu novu pesmu, pozivamo dežurnog pevača Zdravka Čolića, upravo je bio nacrtan. Pevamo svi zajedno i vi pored vaših televizijskih prijemnika ukoliko znate. Izvolite. Evo ima neko doba, prijatelji i drugari, tjesna mi je moja soba, pritežu me bulevari. Evo ima neko doba, prijatelji i drugari, tjesna mi je moja soba, pritežu me bulevari. Zaputim se nekim gradom, provlačim se tjesnim gradom, zanijet nekim blagim dragom, poničeljom vođe nadom. Zaputim se nekim tragom, provlačim se tjesnim gradom, zanijet nekim blagim dragom, poničeljom vođe nadom. Tjeskobe me stisnu škole i dok šetam liste pjesne, tjesno znanje nude škole, godine mi moje tjesne. Tjeskobe me stisnu škole i dok šetam liste pjesne, tjesno znanje nude škole, godine mi moje tjesne. Zaputim se nekim tragom, provlačim se tjesnim gradom, zanijet nekim blagim dragom, poničeljom vođe nadom. Zaputim se nekim tragom, provlačim se tjesnim gradom, zanijet nekim
posljednja takmičarska igra, muzičke zagonetke. Pozivamo takmičare Mašu Bukurov i Sanju Nedić da zauzmu svoja mesta u kabinama. Molio bih moje pomoćnike da nameste prepreke, muzičke prepreke, dok se takmičari pripreme, dok stave slušalice. Vi znate gde je pozicija tih prepreka. Tačno, samo sa ove druge strane ga stavi. I koliko ja znam, još jedna prepreka treba da dođe ovde. Nadam se da su muzički zadaci spremni i postavi još ovo ovde, da vidimo zvonce jedno i drugo, krede su tu. Je li sve u redu? Možemo da čujemo i prvi muzički zadatak. Non stop, mislim da je tačan zrak. Trči Maša, brže izviždi. Napiši, nemoj da se predaješ. Šta da piše? Non stop. Dobro, idi u kabinu. Dobro, ovoga puta nisi baš bila prva, ali bila si bar druga. Čekajte da nam se i ova takmičarka naša Maša stavi slušalice. Možemo. Da čujemo drugi zadatak. Drugi zadatak će sada da startuje. Ruba! Sad to, do kraja, ostavi tamo. Ko brže piše, da vidimo ko brže piše. Lagana, paci zvonce! Ovo je bilo tako tesno, mislim da je žiri video ko je prvi. Da čujemo i sledeći muzički zadatak. Takmičari su, vidim, nestrpljivi. Ovo je neka lagana stvar, ali nije lagana stvar. Brže! Sunca, kad oči su se srele, pod nebom pribijele. Bilo je vrijeme sunca. Da vidimo šta je bilo. Danijela, tačno. Takmičari, dođete ovde pored mene. Da čujemo žiri šta će da kaže. Žiri konstatuje da je sva 3 puta brža bila takmičarka iz Pančeva. 3 poena za Stevica Jovanović, osnovnu školu iz Pančeva, i 2 poena za osnovnu školu Žarko Zrenjanin. Da prebrojimo poene, 5 i 5, 10, 1, 11 poena, i ovde je osvojeno 14 poena, 1 poen manje od maksimuma. Bravo, čestitamo učenicama i učenicima osnovne škole Stevica Jovanović iz Pančeva, jer su oni u ovoj našoj maloj muzičkoj olimpijadi pobedili. Bravo, to je fair u ovom našem muzičkom programu. Čestitajte onima koji su pobedili. Mi smo se malo šalili, malo takmičili. Ja bih pozvao predstavnike žirija, to je predsjednika žirija, urednika programa za decu televizije Novi Sad, da preda diplome i jednoj i drugoj ekipi. I samo da kažem da je redakcija programa za decu televizije Novi Sad svim učesnicima u svih 9 tobogana uplatila jedan određen novčani iznos. Onima koji su ušli u finale dobili su dvostruki iznos, to jest u polufinale, oni koji su ušli u finale trostruki. Evo i diploma, a ja pozivam Zdravka i sve vas da otpevamo zajedno hit našeg muzičkog tobogana, današnjeg. Zdravko, da počnemo odavde. Da počnemo svi zajedno, da završimo. Hoćemo! Jelci, izvoli. Dune vjetar s južne strane i donese rođendane. Što si tiša, što si tiši,
uspomena to zapiši. Dune vjetar s južne strane i donese rođendane. Što si tiša, što si tiši, uspomena to zapiši. Želi mir se želi, mir se želi. Brani mir se brani, mir se brani. Za petlju si evo viši i u sebi nešto tiši. Za petlju si novu piša i u sebi znatno tiša. Za petlju si novu viši i u sebi nešto tiši. Za petlju si novu viša i u sebi znatno tiša. Želi mir se želi.